jeste imali neke situacije, evo kad si rekao da se to smirilo, mi znamo da je onda NATO zapretio, da će početkom oktobra, trebalo je 8. oktobra da bude... Nakon toga, po nekoj odluci političkoj, trebalo se sklone prvo specijalne jedinice sa Kosova, pa velike kalibre naoružanja, nije smelo preko ne znam koliko milimetara da bude i tako dalje, gde su oni u stvari, po meni, mom laičkom mišljenju, samo stvorili situaciju da mogu da nas grunu odmah tada oktobra meseca. Ali su morali malo ipak da se pravdaju pred svetom, a tad nisu imali... Zato što smo mi pristali na to. To, mi smo jednostavno pristali, okej, dobro. I masa terorista se tada i vratila. Gde su naše sledeće akcije, januar i februar meseca 99. Znači, pre bombardovanja, bile na istim mestima protiv istih, bukvalno istih ljudi. Tako da, da li je to moglo da se spreči? Pa, verovatno da je moglo. Ali, pitanje šta bi bilo. Ja verujem da je ta državni vrh, verovatno mislim, ma nisu valjda ovi ljudi toliko da nas bombarduju. Ipak je ovo Evropa, ipak ovo nije tamo neki Afganistan. Kraj 20. Ma da, to je stvarno. I nama je bilo neverovatno da će tako nešto se desiti, ali eto, desilo se. Inače, kad si pomenuo te odlaske i to, a jeste li imali odlaske u grad, na primer, ne po poslu, nego, na primer, da odete nešto? Da, imali smo povremeno, recimo, 7 dana se dešavalo da imamo malo vremena i da odemo do grada da kupimo neke, ne znam, Coca-Colu i tako dalje, cigarete, kafu, šta god. I tu smo stvarno bili, ja se sećam u Đakovici, da je moj komandir Džede, on je pio Sprite isključivo. On je pio Coca-Colu i mi smo sve to pokupali za neke grdne pare i moj kolega Rade i ja, i ja sam rekao, treba mi, ne znam, paket Sprite. Kaže on, nema. I onda je stvarno, to je čuvena priča, to se stvarno meni desilo, da je on išao, ne znam, u neku radnju tamo i donao je 3-4 flaše tog Sprite i nije nam naplatio. Još ne si častio za kako kutim Danhila, to se sećam kod dan danas. Albanac. Da, to je radio. I on je samo kaže, dođite kod mene, nema nikakvih problema. I onda smo redano kod njega kupovali, tako da nije bilo, ne znam sad tu nekih nelagoda ili bilo čega.